Ja ću večeras malo o Božiću pričati. Uvijek je i izazov pričati o Božiću, a i dobra prilika, ne znam kako da kažem. Ima tu dosta stvari koje svi znamo, ali opet ima i stvari koje je dobro da ponovo čujemo ili da ih čujemo na drugi način. Božja reč je uvijek toliko duboka da uvijek ima nešto novo da nam da. I kada god se propoveda Božja reč ima silu, ima vlast, ima mogućnost da nešto uradi u našim srcima, je li tako? Amin. Rođendan. Jer Božić je, tako reći, rođendan, je li tako? Ko ne voli rođendane? Da su deca tu, kada bi bilo deca, da li volite rođendane, verovatno bi deca rekao, volimo i mi, verovatno stariji. Možda ne volimo kad su naši, pa treba da se istrošimo i da pripremamo. Ali šta je važno za rođendane? Šta želim ja večeras da naglasim, onako da sam razmišljao i spremao propoved? Ono što, kada je proslav nečeg rođendana, obično je to tako da je slavljenik glavni na tom rođendanu. Jeste se slažete sa mnom? Znači, kada je nečiji rođendan, taj koji slavi rođendan, on je glavni, nekako sve se vrti oko njega. Međutim, ima nekad i nekih drugih primjera. Sjećam se nekih američkih filmova, kada onako žele ljudi da iznenade nekog kome je rođendan, pa sad naprave mu nekako zasedu i onda on se pojavi u kući, dođe, onda svi srećan ti rođendan i tako dalje. Okupili su se, čekaju ga. Međutim, nekako mi je bilo kao da nekada ta slika stoji, napravio se rođendan, ali se ne čeka se slavljenik, ne čeka se onaj ko treba da dođe i ljudi se zabavljaju na tom rođendanu, pitaju jedan drugog, čiji je ovo rođendan? Pa ne znam čiji je rođendan, važno da se dobro zabavljamo, važno da imamo šta da jedemo, šta da pijemo, ko je slavljenik? Pa ne znam, nije bitno ko je slavljenik, važno da je rođendan, važno da se slavi, tako? I nekada se ovakve stvari prebace i na Božić. Nije bitno, važno je da smo na rođendanu. Međutim, ono što je kod rođendana posebno važno, pogotovo kod božićnog rođendana, je da se sam po sebi rođendan ne slavi, nego se slavi onaj ko se rodio, je li tako? Ne slavi se rođendan, nego se slavi onaj ko se rodio, a onaj ko se rodio je Isus Hristos, je li tako? Amin. Tako da kada slavimo Božić, ne slavimo rođendan, slavimo Isusa Hrista, koji se rodio. I možda najveći benefit od današnjih rođendana, od današnjih Božića, ako mene pitate, je taj da možda može da se razjasni i priča o tome ko je taj Isus. Ko je on, zašto je on došao i zašto se uopšte slavi taj rođendan. Rođendan slavimo na ovaj dan ili na onaj dan, neću ulaziti u to, pošto sad to možda mnogo nije važno, koji je dan, manje je bitno koji je dan, više je bitno koga slavimo i zašto slavimo. Pokušat ću da prođem to. Rođendan govori da se neko rodio i obično, ako se neko rodio, da treba znati zašto se rodio, kako se rodio i kada se rodio, je li tako? Neke činjenice oko Isusovog rođendana ću ja večeras spomenuti. Mi ga nazivamo Božić i to je umanjenica za Boga, ili ti kao mali Bog, kad kažemo Božić, pa kao mali Bog. Međutim, na prvom mjestu želim da kažem to ovako javno, da on nikada nije bio mali Bog, Isus. I on u trojstvu nikada neće biti manji. I nikada nije manji, on je uvek jednak je sa Ocem i jednak je sa Svetim Duhom. Amin? Amin. Isus Hrist je rođen pre 2019 godina. I možda je tada bio mali, bio je mala beba, bio je mali čovek, ali više nije tako. On je odrastao i kada slavimo danas Isusov rođendan, ne slavimo dečiji rođendan, da se rodilo neko dete koje ne zna mnogo toga o životu, nalazimo se na dečijem rođendanu i tako dalje. On je odrastao. I čitali smo danas, Sara je čitala iz Matijevog evanđelja,
ja neću ponovo čitati iste stihove, ali ću neke stihove objasniti da se Isus rodio od Marije i Josifa, s tim da mu Josif nije bio otac, jel tako? Josif nije Isusov otac, njegov otac je neko drugi. I kažete dok su bili vereni, kaže reč, čekali su venčanje. Znači oni su bili vereni, Josif i Marija, čekali su venčanje, nisu spavali pre braka. Nisu spavali pre braka, ali Marija je začela. Iako nisu spavali, iako su čekali da dođe brak, pa da onda uđu u te intimne vode, ona je začela i kaže Sveto pismo da je začela od Svetog Duha, ali to Josif nije znao, pa ju je napustio, jer je mislio kako je začela. Otišao je, nije hteo da je osramoti javno, nije hteo da priča o tome šta se desilo, samo je napustio i otišao, ne želeći da priča da je zatrudnela sa nekim drugim, je li tako? Međutim, u snu mu se objavljuje anđeo i potvrđuje, kaže da, Marija je trudna, ali će roditi Božjeg sina i ti ćeš mu dati ime Isus. I on ima misiju koju treba da obavi. Ono što je veoma specifično, kada se Isus rodio, kralj Irod se veoma razbesneo, kada su ga mudraci ostavili bez informacija gde je Isus rođen, i naredio je da se pobiju sva muška deca ispod 2 godine. Jer je strahovao da je Isus jevrejski budući kralj, kako je čuo o njemu, i da će biti opasnost ovom Irodu koji je bio kralj u tom momentu. Razmišljajući o ovome, ovo je paralelno s Isusovim rođenjem, desilo se nešto što nije baš tako prijatno i lepo. I razmišljajući o ovome, sigurno je bilo onih koji su okrivljivali Isusa i njegovo rođenje za smrt svoje dece. Jer su izgubili decu zato što se Isus rodio, je li tako? Međutim, da li je Isus stvarno bio kriv? Pokušat ćemo da vidimo večeras. U Lukinom evanđelju piše da su anđeli pevali Bogu, kao onu pesmu što smo pevali slava Bogu na visini, je li tako? Hosana. I naši anđeli će večeras, naša deca, pevati isto pesme na kraju službe. Imaćemo 2 pesme koje će deca otpevati našem Gospodu. I ono što sam razmišljao u vezi Božića i Isusovog dolaska je, pala mi je na pamet reč ambicija. Ambicija. I čovek kao čovek se rađa, nikoga ne pita da li je hteo da se rodi, niko te nije pitao da li si hteo da se rodiš, niko te nije pitao gde si hteo da se rodiš, niko te nije pitao ko će ti biti roditelji, rodio si se i to je to. I onda kroz život, kod odrastanje, kroz ono što čovek saznaje o sebi i o životu, nekako dobija svrhu ili dobija ambiciju za čega će živeti, šta će raditi u svom životu. I ambicija je često povezana sa ličnim uspehom, da čovek uspe na nekom svom putu, ili svojim nekim imenom, ili imetkom, uvećavanjem imetka, ili nekim nasledstvom koje će napraviti i ostaviti. I ambicija je nešto kroz šta se neko ostvaruje i podređuje sve ostalo tome da svoju ambiciju ispuni, je li tako? U rečniku kaže da je ambicija težnja za isticanjem, težnja za uspehom, težnja za priznanjem, za slavom. Ona može biti podsticajna, konstruktivna, može biti i dobra ako nije uperena protiv drugih ljudi. Ambicija postaje nezdrava i destruktivna kada je nerealna, bezobzirna, udružena sa sujetom, mitomanijom, samoljubljivošću. I sada, realna ili nerealna, dobra ili loša, egocentrična ambicija, ona postoji i deo ljudskih života. Ali kakva je bila ambicija našeg Gospoda Isusa Hrista? Ambicija ili svrha ili cilj onoga zbog čega se on našao na ovoj zemlji. Da li se i on rodio tako što ga niko nije pitao, kao ti i ja? Da li se rodio u vreme koje je bilo tek tako? Sveto pismo kaže u Jevrejima 10.3, zato je Hristos, ulazeći u ovaj svet, rekao, nisi želeo žrtve i prinosnice, nego si mi pripremio telo. Paljenice i žrtve za greh nisu ti bile mile. Tada je rekao, evo dolazim, o meni piše u knjizi, da izvršim tvoju volju, o Bože. On je došao, jer je odlučio da izvrši očevu volju. On se pitao i odgovorio je sa da.
Kažu Galaćanima 4:4, a kada je došla punina vremena, posla Bog svog sina rođenog u žene koji je bio pod zakonom. Kada je došlo pravo vreme, kada je došlo određeno vreme, postojalo je vreme kada je Božji sin Isus trebao da dođe na ovu zemlju. I on se u to vreme pojavio. I u skladu sa Božjim planom spasenja, Isus je došao kao čovek i kao Bog na ovu zemlju. Zašto se Isus rodio? U Evanđelju po Jovanu u 1. glavi 18. stihu kaže evanđelista Jovan: Boga niko nikad nije video. Jedinorođeni Bog koji je u očevom krilu, on ga je objavio. I on je došao, Isus je došao da pokaže kakav je Bog. On je pravi odraz njegove slave i ko gleda Božjeg sina, gleda sliku kakav je njegov i naš nebeski Otac. Amin? Amin. Ako biste nekom želeli da pokažete svoje roditelje, onda biste vi iz svog novčanika izvadili sliku svojih roditelja i pokazali bi im. Ako biste nekom želeli da pokažete kakav je Bog, onda biste izvadili sliku ne fizičku, nego sliku onoga kakav je Isus Hrist u Novom Zavetu ili ti kako se objavio u Novom Zavetu. Ljudi mogu znati kakav je Bog ako gledaju kakav je njegov sin. Amin? Još nekoliko razloga zašto je Isus došao, zašto se rodio, zašto Božić imamo. U Lukinom evanđelju 2:33 kaže: tada Simeon, bogobojazan čovek, svet čovek, posvećen čovek, blagoslovi ih i reče njegovoj majci Mariji: ovo dete je određeno da obori i podigne mnoge u Izraelu i da bude znak koji će biti osporavan, da se razotkriju misli mnogih, a mač će probusti i tvoju dušu. I nekako sam razmišljao ovim stihovima i razmišljao koga je došao Isus da obori. On je došao da obori, to je bila proročka reč. Koga da obori? Isus se snažno usprotivio religioznoj postavci onog vremena, koja je sprečavala ljude da dođu Isusu, koja je nametala spoljnu pobožnost, dok im je srce bilo daleko od Boga, koja je živela u licemerstvu, terajući ljudi da rade ono što ni sami nisu radili, koji su za pobožnost koristili za ličnu promociju, za pokazivanje pred ljudima, koji su bili ljuti na dobra dela koja je Isus činio prema ljudima, samo zato što nije bilo kako oni kažu. Zvao ih je okrečenim grobovima, zvao ih je zmijskim porodom. On je uvek bio onaj koji se borio protiv onih koji Božje interese, koji su večni, stavljaju na drugo mesto. On je došao njih da obori. A koga je došao da podigne onda? Koga je došao da podigne? On je dizao one koji su svi odbacili. Od kojih su svi digli ruke. On se je zauzeo za grešnike. On se zauzeo za bolesne, za hrome, za slepe, za gubave, za zarobljene, za prostitutke, za carinike, za opsednute, za usamljene, za kulturološki i religiozno nepodobne, za povređene, za siromašne, za izgubljene. Podizao ih je. Podizao je sve one koji su imali ovo da čuju o tome ko je on i šta nudi. Oni koji su od njega primali. On ih je podizao i transformisao. Kaže da je bio osporavan znak. On jeste bio osporavan znak. On je bio kontraverzan znak i u ono vreme i kroz istoriju. Uvek je bio osporavan jer je Gospod Isus uvek nailazio na ljude koji su govorili zavodi narod, kao što je bilo u prvoj crkvi, i drugi koji su govorili dobar je. I danas je osporavan u Izraelu kao Mesija, ali baš o tome govori Sveto pismo, da je svojima došao, ali ga oni nisu primili, ali oni kojima su ga primili dao je moć da postanu Božja djeca onima koji veruju u njegovo ime. Amin. To što ljudi nisu mogli da shvate ni do kraja koja je bila ambicija, zašto se ovaj čovjek radi, šta ovaj čovjek hoće da postigne sa svojim životom, nisu mogli da shvate, ništa nisu razumeli. Šta je ovaj živeo, lečio, učio, menjao sudbine ljudi i sad umre kao kakav razbojnik. Nisu shvatili da je hteo da im da život, jer on jeste bio taj život. Nisu shvatili da kako kroz nečiju smrt može nešto dobro da dođe uopšte. Nisu shvatili da je neko živeo i umro za njih.
Da je to glavna ambicija njegovog života. Ambicija njegovog života da drugima donese dobro. A glavna ambicija njegovog života je da drugima donese dobro. U skladu sa Božjom voljom. I razmišljao sam o njegovom dolasku i o ljudima i jednom ljudskom životu. Ljudski život obično ostavlja neko nasledstvo, je tako? Da li se sa Isusovim rođenjem, Božićem, kako ga nazivamo, sve završava i njegovom smrću? Šta je danas? Neko je pitao poznatog propovednika, da li si ti ikada video Boga? Da li si tvojim očima video Boga? Da li se sve završilo? Bog ne postoji ili tako nešto? Ne govorio, video bi ga, da sam živio oko 2000 godina, video bi ga. I smrću Isusa Hrista se ništa ne završava. Golgotom se ništa ne završava. Golgotom tek počinje. Kada Isus Hrist umro, stvari su tek počeli da se dešavaju. I obično kada gledamo život jedne osobe, iza nje ostaje nasledstvo. Koje oni posle njega dobijaju i koriste, ali tako? Svako ostavi neko nasledstvo. Na neki način imaju korist ili štetu od tog nasledstva. Mnogo puta je nasledstvo šteta, jer onaj koji nasladi nije zahvalan i zadovoljan onim što je dobio, pa olako pristupa onom što je dobio, zato što to nije sam postigao i nije se trudio oko toga. I važno je videti šta košta nasledstvo. I nasledstvo je nekog koštalo života, neko je uložio svoj život u to što je ostavio. Život je uložen. Sjetio sam se jednog prijatelja kome su roditelji ostavili svašta i između ostalog i posao, međutim on nije bio zadovoljan. Kakav je to posao? Jednostavno nije mogao da nađe zadovoljstvo u razrađenom poslu koji je samo trebao da nastavi i da ima, što se toga tiče, blagoslov. Nije se trudio oko toga. I to je možda i opasnost koji može da sledi nasledstvo koje nam dolazi kroz Božjeg Sina Isusa. Nismo ga mi ostvarili, nismo se trudili, nije nas ništa koštalo i baš zbog toga što je tako, trebali bi još više da budemo zahvalni i da cenimo ono što nam je ostavljeno. Baš zato što nismo ništa mi uradili, nego neko drugi za nas. Ono što smo svi nasledili, a nije dobro kao ljudi, govori Sveto pismo, to je grešna priroda. Nasledili smo grešnu prirodu od našeg pravaca Adama, je tako? Kao što kaže u Rimanima 5.12, stoga kao što je greh ušao u svet preko jednog čoveka, a preko greha smrt, tako je smrt snašla sve ljude, jer su svi zgrešili. Govori, nasledili smo grešnu prirodu, to je nasledstvo koje smo ti i ja dobili. I svi su sagrešili, nasledili, šta smo nasledili? Nasledili smo neprijateljstvo sa Bogom, nasledili smo prekletstvo, nasledili smo smrt večnu i odvojenje od Boga večno, kao kaznu. Nasledili smo mnoge druge negativne posljedice greha. To smo sve nasledili. Jednostavno nam je dano u nasledstvo. Niko nas nije pitao, jednostavno dobili smo. Međutim, ono što je važno večeras je da kroz Isusa Hrista i po Isusu Hristu može da dođe jedno drugo nasledstvo. I možemo da primimo jednu drugu vrstu nasledstva, potpuno drugačije. Zato što je Isus Hrist ostavio u nasledstvo drugačije stvari. On je ostavio blagoslov u nasledstvo. On je ostavio mir sa Bogom u nasledstvo. On je ostavio oproštenje. On je ostavio svrhu života. On je ostavio život večni u nasledstvo. On je ostavio Božju ljubav koja je izlivena po Svetom Duhu u naša srca. I proročnica Ana u Luki 2 kaže da kada se susrela sa detetom, sa Isusom, kada ga je videla, zahvalila je Bogu za njega i počela govoriti onima koji su iščekivali. I meni je to proizvelo par pitanja u glavi za nas. Da li smo mi zahvalni za Bogu, za Isusa? Da li je naša zahvalnost Bogu za ono što je Isus ostavio nama u nasledstvu u našim životima? Da li sam zahvalan Bogu? A s druge strane, da li iščekujem ono što Bog ima za mene? Ono što je Bog ostavio meni u nasledstvu kroz Isusa Hrista, da li iščekujem? Da li očekujem da to dobijem i primim?
od njega. I mnogi danas iščekuju nešto, ali ne znaju šta je to i ne znaju da ono što oni iščekuju i ono što njima treba je u njemu, da je on. Ne znaju da im on treba i da, jer on i danas podiže, jer on i danas daje smisao, jer on i danas je izvor oproštenja i opravdanja, jer on je i danas izvor večnog života, jer on je i danas izvor blagoslova i on i danas nama, tebi i meni, pokazuje kakav je nebeski Otac. Da li iščekuješ od Boga ti lično? To je pitanje s kojim ću večeras završiti i ostaviti nas u tišini pred Gospodom da odgovorimo ono pitanje. Da li očekuješ od Boga ono što ima za tebe? Molit ćemo se. Gospode Bože, molim te, Gospode Bože, da nam otvoriš oči duhovne sada, da vidimo ono što si ti dao kroz tvog Sina Isusa Hrista, da vidimo zašto se on rodio i kakve to ima veze sa nama. I Gospode, hvala ti što u tvom Sinu imamo sve što nam je potrebno. Kaže da smo kroz njegove punine svi primili milost na milost. Pomozi nam večeras da primimo tvog Sina Isusa Hrista. I ja bih nas možda pozvao sve ovako da se molimo, jednu jednostavnu molitvu. Ovako da kažemo: Bože, hvala ti za tvog Sina Isusa Hrista. Bože, hvala ti za tvog Sina Isusa Hrista. Predajem ti moje grešno nasledstvo. Predajem ti moje grešno nasledstvo. I primam nasledstvo koje mi je Isus ostavio. I primam nasledstvo koje mi je Isus ostavio. A to je blagoslov. A to je blagoslov. Mir. Mir. Božja zaštita. Božja zaštita. Oproštenje svih greha. Oproštenje svih greha. Božja naklonost. Božja naklonost. Uspeh i napredak. Uspeh i napredak. Hvala ti ni za što to nisam ja Hvala zaslužio. ti što sam ja zaslužila. Ali tvoj Sin jeste. Ali tvoj Sin jeste. I ja samo verom primam Ja sam verom primam od tebe, Bože. od tebe, Bože. I tvoj Sin je onaj za koga ti zahvaljujem. I tvoj Sin je onaj za koga ti ja zahvaljujem. Amin. Amin. I Božić je zato dan ili kako god okrenemo, da kažemo nešto što treba da se rado sjećamo i da govorimo drugima zato što se rodio, kao što kaže to pismo, spasitelj sveta. Moj tvoj spasitelj, to je Isus, rodio se kao čovek i kao Bog i umro je na krstu i vaskrsnuo je da bi mi živeli i imali odnos sa Bogom. Neka blagoslov Božji bude sa nama. Sad ćemo čuti, slava Bogu.